Ne, ne može ni da me zahvati gripa. Kako to mislite? Pa tak što smo. Infujemo se svake godine. Htela sam da vas pitam, da li ćete se ove godine vakcinisati? Hoćemo, ali ne ovdje preko u Njemačkoj. Dobro. Šta za, to znači za vas? Koliko je zaštita? O je, velika je to zaštita. Mogu vam reći. Od svega infekcije i od svega što se toga tiče. I uopšte ne budete bolesni? Ne, ne, evo već koliko godina, ne znam, nije. Ne bojim se ničega. Ničega? Jedno žene se bojim. Pa kako to? Ja lijepo, vidite kolika je. A recite vi meni, vakcinišete se u Njemačkoj tamo? Normalno, da? Normalno. To je kao dobar dan. Od koliko godina ljudi tamo se vakcinišu? Da li mlađi ili stariji? Ja ne znam za mlađe, ali normalno da i mlađi se, recimo od 18 pa nagore. To je, ja sad 65, onda to je za mene normalno. Ma čega se bojim? Ničega. Ni gripa? Ma ne. Kako se štitite protiv gripe? Beli luk, ren. To je dobar recept. Ljuta, paprika. Aronija. Aha, sve to koristite? Ma sve. I to utiče na imunitet? Da. Jeste. Ma to je moja terapija bolja od apoteke. Bolje od onih lekova. Zašto to mislite? Kako se pokazalo to? Pa recimo ljuta, paprika, ona odmah rešava neke bakterije. Istoga sekunda. Ne. Pa kako? Se vakcinišete? Ne. Nikad. Kako ojačavate imunitet? Pa koristim prirodno limun, med, znači tako. Da li ste često bolesni? Nisam. Hvala Bogu, nisam. Ma kakav grip, ne bojim se grip. Ja sam sad čovjek, za mene grip ne može ništa. Preživao sam ih dosta. Pa da vam kažem, ne baš. Pa ne, ali najavljuju grip. Da li ste često bolesni? Pa da vam kažem, ja imam jednu bolest koja traje već negde 20 godina i mislim to je imunološka, vodim računa i tako da mi to bude nekad malo bolje, nekad malo gore i tako. Kako jačavate imunitet? Pa da vam kažem, malo cvekle, malo šargarepe, limuna na sokovnik i vodim računa ishrani. I da li ćete se vakcinisati protiv gripa ove godine? Pa ne, ja mislim ta vakcina da se zavisi koji će grip da bude, znate. Ne može se potrefiti baš, znate, koji će biti, tako da nema svrhe. Ja primim vakcinu, pa onda bude neka druga vrsta gripa.